Pozdrav dragi moji i dobrodošli u ovaj nov video. Juče sam bila sa mojom Dijanom neplanirano u action ili akcion, kako vi kažete. Tamo sam kupovala svašta, ali to ću vam na kraju pokazati. Baš smo ja i Dijana dosta kupovala. Ona je kupovala nešto za dekoraciju, za kuću. Ja sam manje više kozmetiku kupila i šminku i naravno to što meni treba. Nisam htjela da kupujem nikakva sredstva za čišćenje i za cveće i oko kuće, jer to mi sad ne treba. Za 2 nedelje sam i ovako i onako u Srbiji, tako da ne treba mi, uzela sam samo ono što mi se sviđa. Danas sam još jednom otišla u Rossmanu i još sam neke stvari kupila, to ćete sad videti. Pa i ovo ću vam pokazati na kraju. Prelep dan je bio juče, znači kupila sam i garderobu i opet nešto sam pronašla lepo. Ja mislim da je sad polako moram stvarno da se obuzdam i da ne kupujem više jer nemam mesta. Treba mi još najmanje 2 putne tašne da nađem. Jedna mi je ovde prazna, a još možda jedna ili dve mi trebaju. Tako da mogu da pakujem. Imam puno posla oko kuće, znači neke stvari sam već završila, ja sam sve spakovala, samo da se to odnese dole i onda da očistim laminat, da usisam, da obrišem još jednom kupatilo, tako neke stvari. I ovaj presrećna sam, samo da odem, da se malo odmorim i ja i da malo okrenem život. Iako mi nije lako, ali lakše mi je kad nešto novo započnem, onda nekako dobijem novu energiju. I tamo ima posla, sigurno puno, i ovdje imam posla. Juče sam nešto i kuvala i spremala, danas sam isto dosta uradila u kući, čistila i kupatilo, i WC, i stepenice, ulazni deo, perionicu. Nadam se da će to ostati za 2 nedelje čisto. Ako ne, morat ću još jednom makar da usisam i da obrišem vodom. Tako ceo dan, stvarno, koliko god, eto, ja sebi dam sama snagu i dam sebi zadatak, ujutru kad ustanem, popijem kafu i kad isplaniram taj dan da nešto radim, onda stvarno ništa, tek posle se istuširam kad završim sve, a danas je baš bilo negde oko pola 1 kad se završila, a ustala sam u pola 8. I završila sve, i ručak, i salatu napravila, i kolač napravila, i očistila sve, sredila, i onda kada sam sebe sredila, otišla u Rossmanu, kupila to što mi treba. I tako, eto, svaki dan gledam da što više uradim. U Rossmanu šta sam uzela? Htela sam da uzmem moju farbu za kosu. Ma, najmanje 5 kutija da imam, eto, do leta. I naiđem na moju farbu koja se promenila, izgleda drugačije. Znači, pakovanje nije više kao što je bilo, sad je neka druga ženska. I ista je farba, samo što, eto, promenili su kutiju, ja mislim. Uzela sam dve, a trebala sam da uzmem 5. I uzela sam dve različite. Ova posvetljava kosu 8 puta, a ova 9 puta. Znači, to vam je kao blanš, ali opet nije baš toliko strašno kao kad vi stavite onaj blanš u prahu. Znači, dobije se ova flašica u pakovanju. Tu je onaj jedan prašak koji će se staviti u toj flašici. Ovdje je ovaj tečnost ovako do ovde. I onda ide ovaj prašak. To se sipa unutra, promučka i doda se ova tubica. I onda na kraju mogu sa ovim da isperem. Ovo je da mi kosa ne požuti, da bude onako kao sivkasta. Ja ovo ne koristim. To vam je ono plavo. To ne koristim, ja to ostavim na stranu i nekad i bacim. Eto, uzela sam te dve farbe danas.
Znači dve različite, evo ovako da vidite. I uzet ću još tri. E sad koju ću uzeti ne znam. Nema više ono staro pakovanje. Nisam gledala u DM. Možda ima, pa nema veze. Meni je to sve jedno isto. Sad se ne zove više Omegaplex, nego Haptic. Šta mu to znači? Piše da do 90% manje lomljenja kose, ultra posvetljivač kose, tako da nazove. Znači dve sam uzela, jedna je 5,95 €. One imaju ovdje brojeve. Ova je L1++, a ova je L101. I ovdje piše 9 puta, ovdje 8 puta posvetljava kosu, ali meni u suštini isto. I uglavnom mi bude, a treba da je ofarbam još jednom pre nego što krenem. Tako da ću morati još 3 da uzmem. Potreban mi je bio ovaj tečni prašak za šareni veš. Uzela sam u Rossmanu ovaj Burti Liquid. Piše da je i za 20, 30, 40 do 60 stepeni. Lepo miriši, kupovala sam već i jeftinije od onog Pevola. Super miriši. Eto, on mi je zafalio pa sam uzela. Imam onaj crni još i dosta perem već sad u posljednje vrijeme da sve jakne koje sam nosila da operem i da stavim u ormaru. Samo ću jednu poneti i to je to. Imam u Srbiji verovatno još neke, a i neće mi trebati, pošto ću u septembru verovatno se vratiti opet, tako da, eto. Uzela sam ovaj Knus pa musli. Pa da, ima jagod, ima čokolada, ima komadići banane, pa ću večeras malo sa mlekom onako da pojedem. Sama sam kuvala pasulju tavi, lepo sam ručala i ovo samo večeras i to je sve. Više ništa neću jesti. Uzela sam ovaj od limuna, vruć napitak, tako piše. Ima kesice unutra i samo skuva se samo voda i dodate tu jednu kesicu. Ovo mi je super kao sa vitaminom C i cink. Ima dosta unutra, ima 20 kesica. I ovo će mi biti ono, svako jutro da popijem po jednu šoljicu, odlično, zato što da mi energiju i neke vitamine, vitamin C i cink i tako to, da meni bude bolje. Mada sam ja dobro, u ponedjeljak treba da odem kod doktora, vadim krv, to će biti sad preko sutra, kad danas je četvrtak, znači u ponedjeljak idem kod doktora da vadim krv i da mi prepiše tablete duple, znači sve po dva puta, da imam makar do maja. A kad bude moj suprug došao, on će meni opet doneti. U slučaju da nešto nema, ja ću kupiti u Srbiji isto to i to je to. Znači, ovo nosim isto u Srbiji, u svakom slučaju. Šta sam uzela? Još sam uzela ove PEC. Ali ovo ću koristiti sad ovih 10 dana. Augen PEC Hydro Booster. Primetila sam da sam u posljednje vrijeme kad ustanem ujutro natečena. Tačno se vidi da ima kao voda da se napuni, sve mi je ovako kao kad pritisnem, znači kao da sam puna vode. Ali ne znam od čega je to, verovatno da li je do grejanja ili sam ja tako premorena ili do ovog vremena napolje, nemam pojma. Uglavnom, ajde reko da stavim ovo makar uveče na ispod očiju i da malo možda ti kapci splasnu, pogotovo ovaj gornji deo, znači totalno mi je ovo sve natečeno bilo.
Uzela sam ove kesice za našu kantu za smeće, znači bio smeće. Ima 10 komada i eto, uzela sam samo ovo jedno pakovanje, košta 1,99 €, to nam treba, mada će trebati još. Onda sam uzela za Uskrs ove bombone. Ovo su uskršnja jaja u svim bojama. Ja ovo svake godine kupim, tako mi budu lepe ove bombone. Evo, i uzela sam 2 kesice. Ako budem naišla ili imala mesta još negde da ubacim 2, 3, ja ću ubaciti, jer ovo obožavam. Stvarno su ukusne, nisu tvrde, nisu mekane, onako super i ukusne. Svake godine uzmem. To može duže da stoji i taman će biti za naš Uskrs. Onda sam uzela za put ove žvake, ovo su od Jagode. Jedine žvake koje ja volim, nisu ljute. Možda su na početku, posle ne više. Više su onako slađe i ne lepe se za zube. To mi je najbitnije. Znači, najviše mrzim kad mi se žvaka zalepi za zub. Tako da sam uzela ovu celu kuticu, a treba još možda jednu da uzmem, vidjet ću, možda ću i neki drugi uzeti. Pronašla sam nešto novo od Isane. Morate da vidite kako je slatko pakovanje. Serum za lice. Pogledajte kako je lepo. Piše serum Just Love. E sad, za čega je tačno, nisam baš nešto čitala, meni se dopalo pakovanje. Ovo vam je sa hijaluronom i miris za zaljubljene. Pa dobro, to je juče bilo. Piše da je za svaki tip kože i prelepo je pakovanje. Pogledajte kako je lepo. Super. Slatko. Cenu ne znam tačno, mislim negde oko 3,99 je koštalo. To sam videla i ja na TikToku, pa sam odmah otišla da vidim i da kupim. Ja, ovo izašla je nova serija od Rival Loves Me i tu sam pronašla neke proizvode. Nema sve, dosta se prodalo. Svaki put nešto neplanirano stave. Zato moram svaki dan da idem u Rossmanu da kupim to što najviše volim, a najviše volim Rival Loves Me. Idealna šminka, videli ste da stvarno nju najviše koristim. I sve što sam do sad probala, znači prelepe stvari ima, a nisu skupi, povoljni su. Šta sam još uzela? Ovo ću staviti u musli. Ovo su semenke svega i svačega. Čak ima i paradajz, neke semenke, tomato, pa ne znam, ovdje piše crunchy, i još ova biljka, ne znam kako se to zove na srpskom, evo ovdje neki list, i evo ovdje još gore stoji, ne znam kako se zove to. Ima 125 grama, neću sad ovo sve staviti, nego ću samo jednu, dve kašike stavim u musli i to ću da jedem ovih dana baš. Evo šta sam ja uzela. Evo, uzela sam ovo za oči, pogotovo ovako ujutru kada ustanem. Ovo su kao krastavci, ali ovo je plastika, stavite oko oči i ovako 15 minuta ne vidim ništa, ali ću ja ispod staviti onaj čaj koji ja skuvam za suzne oči, jer mislim da mi to najbolje. Stavim one što se skidaju šminke, one vatepec, natopim i onda samo prekrijem sa ovom maskom ujutru i onda će mi isplasnuti taj otok. Do sad nisam ovo uzimala, a nije ni skupo, 2,99 € i ovo je stvarno dobro, možda stoji u frižideru i ovdje može da vidite, ima neka tečnost.
Stavi se u frižider i drži se onako ujutru na očima da splasne taj otok. Nije skupo, ovo mogu stalno da stavim u frižider posle upotrebe, tako da će mi to možda dobro doći. Uzela sam još nešto za ispod očiju, možda ću čak i večeras ovo da stavim, Cooling Hydro Augen Pads. Znači one hlade. I ovo ću isto, možda ću i ujutru staviti, vidjet ću. Ujutru, ovo treba da odnesem u frižideru da stoji. Ne znam šta piše ovdje. Ekstra velike, piše da su malo onako šire, duže. Daje onako hladan efekt. Za suvu kožu. Pa, ajde da probam, rekao, pošto su negde oko 99 centa, pa ako mi bude dobro, uzet ću još. I uzela sam za večeras, da. Ovo je maska isto za oči, ali evo, samo se stavi oko očiju, ovako. I ovo je isto 79 centa, uzela sam isto samo jednu. Da, piše da isto osvežava taj očni deo i sa zelenim čajem ekstraktom. Eto, i to sam uzela da probam, jer stvarno sam se uplašila ovih dana kad ustanem ujutro, znači sva sam onako kao natečena, ne znam šta mi je, pritisak mi je normalan, sve je normalno, ništa mi nije, ali rekao ajde da uzmem. Onda sam uzela ove dve, isto za ispod očiju, ovako. One su 99 centa sa vitaminom E, aloe vera i hijaluronom. Što budem potrošila, potrošit ću, što ne, poneću. Da, uzela sam jedan lepak za nokte. Ovaj sam uzela zato što nekako mi najsigurniji, neću više nijedan uzimati. Piše da je stvarno za 10, 5 sekundi zalepi nokat. Ja sam makla one zalepljene nokte i evo vidite kako su kratki. Sredila sam ih, malo sam stavila proziran lak i samo malo crveni sam na ivicama nalakirala i to je to. Vidjet ćemo koliko će ovo da traje. Zato što one umetničke nokte, naravno, ona se sve odlepi dok perem dva put sudove, ispadne mi jedan, ispadne mi drugi i onda sam sve skinula. I sad nemam više, a ovo ću poneti za Srbiju da imam. Od Esence je bio dobar, lepak, ali ga nema. Nema ga danas. E sad ću vam pokazati novu seriju od Revival Love Me. Izvadit ću sve proizvode koje sam pronašla. Da vidim, pošto nisam ni ja nešto gledala. Na brzinu sam samo uzela, nisam gledala. Evo vidite koliko sam uzela. Prvo, uzela sam ove perlice, to su vam one kuglice kao blaš. I samo da pročitam, piše La Petite Paris. A ne, da, ovo su highlighta perlice. Ja sam mislila da su za rumenilo, ali zatvoreno je. Probat ću da nema. A stavili su ovdje lepljivu traku, ne mogu sada da otvorim. Uglavnom, znate one kuglice unutra. Mislim da je ovo bilo 3,99 €. Onda sam pronašla jednu lepu paleticu, prelepu. Revival Loves Me La Petite Paris Eyeshadow. Pogledajte, neću je otvarati zato što su sve lepe, šimeraste i rozikaste. Stvarno je prelepa. 3,99 € je koštala i oduševljena se. Ima dve ovako tri različite roze, rozi tonovi i ovo drugo sve šimerasto. Osim ova što je srebrno šimerasto. Fantastične su i poneću je sa sobom. Stvarno ovo ne... Eto, odlična je. E, onda sam uzela ovako nešto. Sad ćemo da vidimo šta je ovo. Liquid, nešto je tečno. A ne, Blurry Primer.
Primer koji izjednačava nejednakosti na licu. Aha. Možda se posle toga stavi make-up. Ima pumpicu ovde. Znači ovako. E sad, ne znam da li on menja ton ili... Sad ću da probam baš. Kupit ću još jedan, malo je ovo. Nije ovo puno. Samo da vidim da li ide ovo uopšte. Onako izgleda kao da je poluprazna, puna je lufta ova tubica. Evo ga sad će. Mora ravno da se drži. Šta je ovo? Sad ću ja da otvorim ovo. Ne može ovo. Da, ovo je nešto belo, ništa posebno. Znači, malo će teže ovo izlaziti. Ali dobro, šta sad radim? Uzela sam pa... Možda je puno lufta, pa... Eto, treba malo da se potrudim. Koliko ovdje ima? 15 ml. Pa dobro, skupo je što se toga tiče, nema puno. Ali, okej. Okay. Onda sam uzela... Ista serija. Mascara Base. To vam je za trepavice. Ovako da... Bela. I pre nego što stavim crnu maskaru, stavit ću ovu belu. Eto. I ona je bila negdje oko 2,99. I uzela sam, sad da vidim da li je ovo lip gloss. Jest lip gloss. Ovako nešto kao srebrni. Ili crveni. A, lepa nijansa. Baš je fina, onako šimerasta. Pa nije mi ovo sad kao svakodnevni lip gloss. Ja ću probam. Dobre, može ona i kao highlighter da posluži. Ja mislim da će to biti super. Ja sam se jutro šminkala, sad je negde oko 5. Mada ovo nije sad za obraze, ali ja sam stavila. Obožavam ga. Eto, to sam uzela. To je cela ta serija. I paletica ovde mi je. Paletica me baš oduševila, ali ne mogu da je otvorim. Svugde su stavili ove lepljive trake. Nema već, požurit ću. Bila sam juče i u DM na brzinu, uzela suprugu šampon i još neku šminku sam našla tamo i u Tikimek sam bila, da, i to ću vam pokazati. Uzela sam ovako ovo rumenilo i od Revlon Love Me, ali neću ga otvarati, ovo je stick, znači kao karmin se ovako otvori. Nijansa je predivna, nije ni skup, negde oko 2-3 euro. Broj 02 ima 3 nijanse. Ja sam uzela srednju. Čini mi se 02, da. Onda sam uzela još jedan ovaj korektor na sniženju 2 euro. Tako da sam se obezbedila. Jednu novu za obrve. Isto microblading pen 02 od Revlon Loves Me. Pa to vam je ovako. Znači, ona ima četkicu. Evo, ja sam probala da malo kao četkica je. Mislim da će mi ova nijansa isto dobro doći. Vodena je i osuši se, dugotrajna je, to je najbitnije. I uzela sam još od Essence. Ja, Essence Hydro Hero Prime-a. I ovo mi je isto 48 sati hidratacije sa hialuronom i kukumber ekstrakt. Ima 30 ml. Ovo neću sad koristiti, imam ih još otvorene. Onda sam uzela ovaj lip gloss ili plumper u ovoj nijansi.
Nisam ni ovo, neću otvarati, znači to sam uzela. Od Catrice sam pronašla ovaj lip gloss. Jako je lep, onako srebrnast. Super, onako presijava. Neću ni njega je sada koristiti. I uzela sam od Rival Loves Me eyeshadow base. Znači za kapke kao bazu. Pre senke. Ovako izgleda. Eto, to neću koristiti ništa, osim ove neke stvari ću odmeti. E sad ću da vidim šta sam uzela u TK Maxx i šta je ono bilo, DM sam pronašla nešto. U TK Maxx sam pronašla ove dve maskare za 5,99 €. Dve su unutra, a jedna je za dužinu trepavica, a druga za volumen. Nije skupo ovako kad dobijete dve. E sad, ovo je Beauty Concept Maskara Duo. Ne znam koja je ovo marka. Uglavnom, prelepo je pakovanje. Mi smo bili u Ludwigsburgu u Actionu juče na brzinu, tako da sam na brzinu nešto i uzela. Ali gledat ćete poslije. Još od garderobe što sam uzela. Onda sam uzela ovaj highlighter sa jagodom u sredini. U stvari highlighter i blush ujedno. Velika je tuba. Ovo mi je bilo 4,99 €. Preslatko mi je. Neću ga ni otvarati, tako da znate. Onda sam uzela ovako stick mask. Ova mi je maska za lice u stiku. I ona je koštala 4,99 €. Znači masku koju ću staviti u ovom gornjem delu i samo na lice ovako. Sad od čega je, sad ćemo da vidimo, ovo je neka crvena hyaluronic. Sigurno je korejska. Evo mogu i da otvorim pa da vidite otprilike kako ona izgleda. Zatvorena je. Znači ovo je stik, samo se ovako okrene, namažete, držite i vjerovatno uzmete maramicu i sklonite koliko ja znam. E sad, da li je ovo za... Da li ima nešto specijalno? Jako se loše vidi, piše na nekom Hyaluronic Stick Mask. Nema ništa na... Sve na nekom kineskom, nemam pojma. Nema veze, uzet ću ja moj telefon pa ću prevesti. A ja obožavam ove maske, već sam koristila. Tako da je baš ono praktično i dugo traju. Znači to sam uzela u TK Maxx, nije ni skupo bilo. Onda sam uzela ovako nešto. Ovo je roze od ruže. Piše da je kao da je glow. Kao serum ili ulje. Ne mogu sad da vidim. Body Shop. Ovo je iz Body Shop. Ima 60 ml. A koštalo je 2,99 €. Ima pumpicu. Pa ne znam. Ajde probam. Baš mi interesuje. Jao što lepo mreže. Da, ovo je kao fixing spray. Ajde da kažem. Miris ruže i daje onako sjaj. Licu. Super. Baš mi je, samo sam jednu pronašla. Da sam znala, mogla sam uzeti i Dijani, ali nije bilo. Ona je otišla za dom, na spratu gore, ja sam ostala dole, pošto ona tražila nešto za dekoraciju, a je rekao, ajde, ne gubimo vreme, ja ću ostati dole i tražiti šta se meni sviđa, pa smo sve tako. Eto, skratili smo malo vreme. Šta sam još uzela? Iz DM-a uzela sam evo ovo od Trendy Tap. Ovo je super eyeshadow primer ovako u ovoj zelenoj kutici, tubici. Malo ima ovdje, 8,5 ml. Aha, ovo fiksira senku za oči. E sad, da li se stavlja vjerovatno pre toga.
ima ovdje se ovako otvori. Jako malo se stavi, verovatno. Pročitaću i ovo, pošto je jako sitno. Ne verujem da ću moći ovo da pročitam. Treba mi svetlo. Nema veze. Uzela sam još jedan magic. Ovo mi je onako za... Da, kao make-up, ali čarobni i onda promeni se ten u mom tenu. Isto kao i onaj od Balea. Face Perfection krem. Da, i lagano i prekriva, tako da ovo je meni idealno. I šta sam još uzela od Essence, to je ovo ulje. Ovo sad stvarno nestalo, bilo kod nas, ja sam ga uzela u Ludwigsburgu, u njihov DM. I uzela sam ovu nijansu, kod nas nema, nije bilo, nije ni u Kauflandu bilo. I uzela sam od Trended App Shine Gloss. Isto ovako. Obožavam nešto u posljednje vrijeme, mi ti glosevi super stoje. Tako da sam oduševljena, a ovo je neka nijansa. Ima onako šljokice. Neću ni ovo otvarati, naravno. I uzela sam jedan blush. Trended App. Puder blush. Mid Glow efekt. Sa sjajem. U nijansi 0,40. Ima ih različite. Ja sam uzela ovu. Evo vidite kako je nijansa otprilike. Super. Zatim sam uzela jednu olovku od Essence, čini mi se. Da. Bila je snižena na 90 centa. Bile su malo skuplje, ali sad su nešto snizili. Sve su preturili, znači bila su neka sniženja od Essence i mnogo su ljudi sve preokrenuli, te ako su nešto uzeli stavili na drugo mesto, tako da ne znate uopšte koja je cena jer su naopako sve stavili. Tako da sam jako malo uzela od Essence. Uzela sam od Trendy Tap ovu olovku za oči, ona je plava. Ima malo lep onako šimer. Jaoj, ovo će biti super. Obožavam ovu plavu. Evo, danas sam isto nešto tako plavo crno. I to je to što se tiče sad ovoga. Ja ću sada ovo da sklonim i sad ću da vam pokažem koje sam slatkiše uzela u Action. Jaoj, ljudi, da li će to meni sve stati? Ja ne znam šta da vam kažem. Hiljadu stvari i hiljadu stvari ne smem ni da zaboravim. Znači, laptop, elektroniku, dokumente, tablet, ne znam za telefone, kablove. To sve moram da ponesem. I možda, ne znam sad da li ću nositi sad sve. I mislim, kupovala sam ja i ovdje i garderobu i čizmice i svašta. Čekajte, najprije ću da vam pokažem garderobu, da, pošto to vam nisam, to ću vam najprije pokazati, ali neću sad da se oblačim. Vidjet ćete šta sam uzela, prelepe stvari i mislim da će, baš sam bila zadovoljna, nisam ošto skupo ni platila. A garderobu volim više nego išta. I glupo mi je sad da dostavim ovdje, neće me biti, ovako ću poneti sa sobom, pa nek ostane tamo. Jo, ljudi, kad tako odem u Srbiju i onda se vraćam kući, onda meni žao da tamo ostane neke stvari i onda vratim ovdje, pa opet vratim, pa ostane nešto, pa tako stalno. Ja više ne znam, kad imate dve kuće i svašta imate i ovdje i tamo, ja ne znam šta da radim, ali kad volim da nosim i ovdje i tamo, pa vidjet ću. Neke stvari ću možda ostaviti ovdje, ne mogu sve da nosim. Neke zimske stvari, tople i to, šta ja znam, mislim da će sad možda od
marta, aprila već biti toplije, evo, danas sam isto u kratkim rukavima ceo dan, uopšte mi ne treba ni džemper, ni rolka, ni pulover. Ja mislim da to sve treba da ostavim ovde, ali dobro, vidit ću, ne znam, jednostavno ne znam. Evo, malo sam pomerila kameru, pa ću vidjeti, kupila sam ove pantalone u H&M. Kesa mi je bila nešto prljava, pa sam ih isprljala. Evo fleka, ali to ću ja oprati, nije to ništa strašno. Ne znam šta je bilo u toj kesi. Pantalone su onako šire i imaju ovdje ovako, evo vidite, kao zvonarice, lagane su jako, bile su negdje oko 20 euro. Da, 20 euro i 99. Morala sam da ih uzmem i lepo mi stoje, onako, kako da vam kažem, obučite neke patike i to je to. Vidjet ću, ako mi se bude valjalo po zemlji, onda mogu ovdje da stavim kao gumicu. Unutra samo uvučem, pa ću gledati nešto da napravim, da to bude super. Naravno, ima dugme. Ima džepove ovdje, ovako. Samo što sam stvarno kesa nam je, ne znam od čega mi je ta kesa, neki prašak, kao da je nešto se prosulo bilo, ali to je iz Lidla kesa bila, verovatno, koju sam ja ponala i kad sam stavila pantalone, rekao šta je ovo, ali to će se skinuti, opraću ja to danas u kadi. Kao da se nešto, neki highlighter ili nemam pojma. Mada nije mi ništa slomljeno bilo. Eto, te pantalone sam uzela, dosta su, kažem, široke, lepo će mi stajati. Uzela sam crnu boju, bilo je sive, onako svetlo sive, tamno sive. Ja sam to uzela, nema inače ništa u H&M-u, u Ludwigsburgu, tako da nisam više ni gledala ništa, ali sam zato u jednoj prodavnici pronašla nešto lepo, a to je ova jakna. Nije jakna, nego je više onako prolećna, kao košulja, da kažem, jakna. Ali pogledajte, kao tigar ili, ne, leopard mustra. Ima ovdje dugme. I nema nikakvu postavu. Kao košulja. I ima naravno ovdje dugmate do kraja, evo. Stvarno je super, lepo stoji, broj je M. I znate koliko sam dala za nju? 5 euro. Samo 5 euro. Ja kad sam videla, ja sam odmah uzela, nisam razmišljala. Evo cena. 5 euro. A bila je pre toga 25. Moram da je probam da vidite. Ne možete ovako da vidite. Evo. Ovo je nešto što ću nositi onako kad bude proleće. Znači, rukavi su odlični. I jaknica je, evo, ovo. Samo da se ja okrenem. Ovako će to biti. Jaknica je preslatka. Ima naravno čepove. I dužina je super. Mogu da dignem rukave, znači i da zakopčujem kragnicu. Ima ovdje džep. Ima i ovdje. Kao neka Texas jakna. I dugačka, što je ono, super. Sam se oduševila kad sam je videla. Bila je ono brown tigrasta. Ne tigrasta, leopard brown. Ali nisam tela to oduzmem. Htjela sam baš ovu belu. Ova će ići na bele farmerke, super, na bele pantalone. Može i na crne. Tako da sam uzela za 5 euro. Nisam razmišljala. Onda sam uzela ovaj set koji je prelep. Dala sam samo 15 euro za ovo. Dobijete ovako kao pantalone, kao zvonarice.
Ovo nije za spavanje, a po kući može da se nosi kao neko, kako da vam kažem, kao ono, kućna varijanta. Preslatke su, jako su mekane, evo vidite ima štrafte. Ovo sam baš od uvek želela, ali kvalitet mi je bio bitan i ovo mi je baš lep kvalitet. I široke su. Ležerne, super mi stoje, kao da su za mene šivene i dužina i ovde gore. Znači, prelepo, a gornji deo je, evo ovako, kao majica, isto dugih je rukava, topla je i sa strane ima šlicevi i dugačka je. Što znači da će prekriti onako sve. Mnogo je slatko, može da se nosi u kući, nedelju kad ustanem, obučem ovo i to je to. Znači, kad ne radim u bašti, šta je znam. Ovo ću da nosim, naravno ko neko možda bi u ovome spavao, ali ja ne mogu u ovome da spavam, ovo je meni pretoplo. I 15 euro stvarno je bilo jeftino, to je bila, ne znam kakva je to prodavnica, sad ću da vam kažem, No Tabu. Sve je 50% bilo, bilo je prelepi stvari, ali neke stvari mi nisu bile dobre. Pantalone sam provala dva para, druge stvari onako, tu i tamo, nisam baš sve. Ali sad ću vam pokazati šta sam uzela. Uzela sam ovu bluzu, džemper, nije bilo manje veličine, samo XL. Ja nisam, pošto mi se jako svidela, morala sam da ju uzmem za 10 euro. Nema veze što je široka i dugačka. Ona ima ovde jako lepe cirkone. Prelepa je. I otvorena je onako. I sad uz ovo mogu da nosim sve. Dol, ispod. A ljubičasta je. Ljudi, ovo će biti prelepo. Moram da je probam. Nisam je probala. A materijal je tako mekan da prosto nisam mogla da zamislim da ovo ostavim za 10 euro. Nema veze što je ona ovako široka. Vidite kako je ona široka. Znači, ona je skroz široka. Nema veze što je ovako široka. Pojma nema. Mislim da će mi super izgledati uz neke helanke, pantalone. Kažem, jeste XL, jeste ona široka, skroz, evo, mnogo je široka, ali meni će super biti. Volim ovako da nosim, pa i nije tako puno. I što je dugačka. I jako lep štrikan i neki kvalitet. Jedan cirkon fali, ali možda i zbog toga bila 10 euro, ne znam, ali ja imam cirkon, ja ću ga ubaciti, tako da nikakav nije problem, ni ne vidi se uopšte da fali. I ovo da skinem. Ovo ću stvarno nositi i praću na ruke. Pošto je ovo, vidi se kako je to. To su neke nitne koje su provučene. Neke su zašivene. Evo, ovaj veliki je cvetić zašiven. Vidi se ovde konac. A ovo su nitne neke. A ja imam te nitne u srebrnoj boji. I to sam još pre kupila. Imam ih, pa mogu da ubacim ovaj jedan srebrni. Neće se ni videti. Za 10 euro, stvarno je slatka. Ovako izgleda. Ani ne vidite gde, evo ga, gde fali. Evo, tu fali. Onda sam uzela još jednu koja mi je bila preslatka. Isto je bila 10 euro. A ova je prelepa. Ova je još lepša. Sva je u cirkonima. Boja fenomenalna i malo je manja od ove. Tako je lep materijal, toplo. Mogu da, evo sad ovo na ovo proleće ne treba mi ništa, samo ovo obučem i super.
A boja je fantastična. Znači, vidite da je pozadi malo duža, napred onako kraća, lepa boja. I ona je bila 10 euro. A bila je pre toga 25. E, sad mogu da pređem na slatkiše. Evo ih ovde. Šta sam uzela? Sve o slatkiše. To je ovaj KitKat. Jedno pakovanje sam uzela. Čokoladice. Ali ovo su zečići. I to ću ostaviti tu. Ovo sam uzela dva pakovanja. Za Uskrs čokolade, ali ovo je lepo kao korpica i unutra su nekoliko ovih čokoladnih jaja. Onda sam uzela ova jaja, ova su plava, uzela sam ja još, ovo je čokoladna jaja, 200 grama ima. Onda sam uzela lizalice, punu kesu i ovo je neki uskršnji motiv. Lizalice okrugle, puno ih ima. Ja ne znam koliko ovdje ima, piše svih ukusa, tutti frutti, strawberry, eperi, blackberry, 460 grama ima. To će biti pokloni za decu, napolje, na ulicu i tako. Ću spakovati ja paketiće za Uskrs. Još jedno ovo pakovanje sam uzela. Još ću ja uzeti, vjerovatno, bit će i kod nas u Lidlu. Onda sam uzela ova crvena jaja, čokoladna. I ovdje ima 200 grama. Ne znam sad da li su različiti ukusi, ja mislim da je mlečna čokolada. Onda sam uzela Happy Esta, crunchies, ovo su isto neka jaja, kao unutra ima nešto crunchy, 150 grama. Jako su jeftini slatkiši u Actionu, tako da sam uzela ono što ja volim. Uzela sam dva zeca. Pun ovih malih sitnih bombona, happy ostam ili happy uskres, preslatki su mi, baš mi je lepo ovo, možda se napuni uvek sa bombonama, verovatno se ovde ovo otvori, ali ću jedan ostaviti nekome, a jedan ću meni ostaviti. E, ovo sam htjela da probam. Ovo vam je nešto slatko, ne znam nija od čega, ovo je kao voćno, ima i višnje, jagode, nugat, jogurt, red fruit, honey, znači med, sa medom. Ovo je jako slatko, ali lepo, jako lepo, uzela sam dve i uzela sam ovu sa čokoladom, znači dve različite sam uzela, ovo ću isto da lepo spakujem. Pa sam još uzela, naravno, Knoppers ili Triplex. Ovo obožavam. Naravno, ovo su vafle punjene i ovo obožavam. Isto imate i u Lidlu, tako nešto, pa eto, ako vas interesuje. Onda sam uzela jedne bele Toblerone, jedne ove obične Toblerone. Obožavam Toblerone. Znam da su bile 89 centa u Action, a ima 100 grama. Još jednu veliku kesu ovih jaja, 500 grama. Da, 500 grama ima. Ovo je koštalo 3,99 € u Action. Onda sam uzela ovako ove... kao ove kisele limo naranđa štapić ili kako kažem špagete. Ovo je super i stvarno meni je ovo ukusno, špagete, da.
interesantno i slatko i kiselo. Onda sam uzela od Haribo ovu kesicu gumenih bombona. Razno razne i ukusi i unutra ima svašta. I zeka ima, vidimo ovdje neki zečić. Pa da, ovo je za Uskrs, vidimo ovdje sliku. Pa da, kao uskršnji fan. Ima, koliko ovdje ima? Nemam pojma, uglavnom ima sigurno 300 grama. Ako ne i više. I uzela sam ovu dozu ovih štapića. Punjeni su sa ovim lešnikom i čokoladom. Eto, uzela sam ovo, može dugo da stoji, kao rolnice, one štapići. I još jedno ovo pakovanje, crunchies. Isto, verovatno, jaja, kako da vam kažem, punjena sa nečim mlečno ili sa nekim ukusima. Eto, to sam uzela. Prelepo. Biće poklona za Uskrs i čokoladice i svega. Ja se jedva, znam da je kod nas u maju Uskrs i jedva čekam. Sad ću da vam okrenem kameru, pa onako na brzinu da vam pokažem šta sam uzela u Actionu, jer mislim da neću moći sve da vam pokažem, ali ću držati u ruci pa ću vam pokazivati. Puna je, ja sam stavila sve ovako dole, jer ne mogu sve da vam pokažem ovako gore na kameru. Ja ću samo da okrenem kameru i vidjet ćete, neke stvari sam uzela, pa ću vidjeti. I ja, dragi moji, sad ću vam sve pokazati šta sam uzela. Nije ovo sve, ima još. Uzela sam ovu četkicu dva puta. Ne znam gdje je druga. Tu je negdje, ali ovaj piše Max More Cosmetic Powder Brush. Zatim sam uzela ovu masku. Ovo vam je kao glina, kaolin, glina, roza, face maska za lice, ima 100 grama. I ovo je, čini mi se, 99 centa bilo. Uzela sam još jednu, ali sad ćemo da vidimo gdje je. Ali najprije ću vam ovo pokazati. Znači, jednu masku za noge. Vanila, piše vanila. Foot mask. Stavi se vjerovatno preko dana ili noći, nemam pojma. Ima neke, kao se obuču, kao neke soknice. Evo, dvije sam uzela. Foot mask. Zatim sam uzela ovu masku. Neke, to su neke korejske, vjerovatno, nemam pojma. Uglavnom, maramica za lice. Evo još jedna. Ovo je sa belancetom. Obožavam ih. Ova je Fluffy Mallows. Ovo vam je nešto onako, kao, nemam pojma, da li to nešto kao neke manchmallow, sweet vanila, maska za lice. Ovako. Uopšte nisu bile skupe, 79, 80, 90 centa, tako. Hydrogel maska, ovo je zlatna maska, ovako izgleda. E sad, da li je iz dva dela? Verovatno. Da, piše da je dva dela. Sheet mask. Zatim sam uzela pet pakovanja ovih trepavica. Predslatke su mi. Piše Fox Mink Lashes. Nadam se da nisu od miševa. I ovo sam uzela. Baš su mi lepe bile, prelepe. Ne znam, čak mislim da su bile 70-60 centa. Ovo nije skupo, uzela sam pet pakovanje. One su velike, ja ih mogu presjeći čak i na pola. Zatim sam uzela ovako nešto, jadeston. To vam je ovaj kao kvarc, kamen ili kako se to kaže.
shimmering wash face mask, bamboo ekstrakt. Ne znam sad tačno kako izgleda, ali ću otvoriti. Aha. Da, ovo se nešto stavi na lice. Da, ovako se stavi na lice i kao maramice. Ima 5 komada unutra. Odlično pakovanje i ovo nije bilo skupo. Jedno ovo pakovanje minđušica preslatkih. Jednu olovku Max More. To je ovaj lip liner crveni. Morala sam to da uzmem. Za mog supruga sam uzela ovaj tuš gel. Ovo je Umbro Tempo Body Wash. Jako lep miris. Uzela sam u... Čekajte, šta je ono bilo? Još nešto sam uzela. To sam mu već dala. Mislim da je bio deo. Eto to. Onda sam uzela ovaj face mask. Ovo je isto glina. Stik sa ružinom vodom. Hydranting. Izutu Apple. Pa da, to vam je isto ono što se navija kao ova druga maska koju sam vam pokazala. I ovaj je stik. Tako da, eto. E, uzela sam ovaj parfem. Naomi Campbell. Ovaj, nisam vidjela da ima otvorena, pa nisam mogla ni da pomirišim. Ali, evo. Lepa je, vjerovatno lep je miris. 30 ml ima. Beauty. Ovo sam uzela u jednoj japanskoj radnji. Ovo je neka maca. Kako je slatka, pogledajte. Ona je onako... Morala sam da je uzmem, koštala je 1 euro. Baš mi je slatka, prelepa je. Jedan make-up sam našla, matte finish, 126, nema, sve su prodali, sve su rasturili. Tako da sam samo ovaj uzela, kažu da lepo prekriva. Jedan karmin u ovoj nijansi. Ovako, satin lipstick. Ovu jednu četkicu, puder brush, ali kao dečija, nema veze, ima jako lepo ovu široko ovu četkicu, pa kao konjić. Eto, to mi se svidjelo i bilo i drugih boja i šarenih, ja sam uzela ovu. Ajde ovako ću da držim u ruci, pošto vidim da mi je jako teško. Onda sam uzela magnetske trepavice i aligner set. I ovo nije bilo puno. Farbe za jaja. Ove boje. Piše da ima 5 ili 6 boja. Zatim sam uzela ovaj set olovke za oči. Svim bojama. I plava, i tamno plava, i žuta, i crvena, i bela. Ljubičasta. I ovo je bilo jeftino, pa sam uzela 2 pakovanja. Jednu masku sa keratinom za kosu. Ovog mogu sada koristim odmah. 3 ova face scrub, znači u 3 ova scruba za lice u 3 različite. Kombuča, papaja i mača sa vitaminom i što ja znam, ima 75 ml. Vidite da ima ovdje neke čestice i ja mislim da piše soothing, refreshing i reviving. E sad, ne znam tačno šta znači, ali dobro. Bademovo ulje sam uzela. Ovo je vjerojatno za kosu. Ili jeste badem, da,
150 ml, možda može i za lice, otko znam. Uglavnom ulje, i ovo je jeftino bilo. Još jedan karmin. Ovaj. Nijansa, evo vidi se, ruž. Nije bilo puno nekih drugih crvenih nijansa i šta je znam. Onda sam uzela za kosu arganovo ulje Maroko. Piše da je maska, ima veliko pakovanje. 500 ml, a ova ima 300. Zatim ovu jednu penu sa kokosovom vodom, znači za čišćenje lica. Jedan korektor, konsilo. Cenu sad ne znam tačno, ali piše ovde neki i 104. Ima različitih nijansa, ja sam uzela ovu kao neku svetliju, nemam pojma. Olovka za obrve, malo svetlija, pa ima i za rezač. Rekao, ajde, možda bude i dobro, otko znam. Onda sam uzela za masažu lica, ovo sam uzela u jednoj japanskoj prodavnici. I evo vidite cenu 6,99, izgleda ovako. Mogu i da otvorim da vidite. Ovako izgleda. I nekako se i rastegne onako kad se masira lice, ja sam probala. Odlično je. To sam uzela u nekoj japanskoj prodavnici, nemam pojma. Nikad nismo ni vidjeli tu radnju, imaju svašta, pa smo otišle ja i Dijana i kupile. Onda ovu penu za kupanje, ovo vam je nešto slično kao Rituals. Harmony piše, lep miris, shower gel, aha. Znači za kupanje pena 200 ml, prelep je miris, tamo sam probala. Za ispod očiju od krastavca sam uzela ovako dva pakovanja, po 4. Ovo je bilo 99 centa, ja sam morala da uzmem ove 4, to ću poneti. Znači, onda sam uzela ova dva parfema. Ovo je kopija od nekog drugog parfema, ali jako lepo miriši, mala flašica, ništa posebno. Ali je odličan. Jedan highlighter ovako veliki. Face body highlighter, nije loš, ja sam vidjela tamo da je super, otvoren. Onda sam uzela ovaj roller za lice, ima dve strane, s ove strane je ovaj silikonski i za masažu, mislim da i ovo nije bilo više od 3 euro. Chupa Chups lip balm. Ima različiti ukusi, 5 ukusa. Ovo mi je bilo 2,99. Za zube sam uzela ovu svilu, ovaj svileni konac. Ovo sam više supruga uzela, pošto je veliko pakovanje, ima 75 komada. To sam njemu uzela. I uzela sam ovako ove četkice kao za zube, a s ove strane ima za jezik. Znači, ovo je neka fina strana, a s ove strane je grublja. Pa može jezik da se izriba. Ja sam uzela da probamo, pošto ovo nikad nisam probala. Znači, ima i četkica i za jezik. Uzela sam dva pakovanja, jedno ovo plavo i jedno ovo žuto-zeleno. Zatim ove... Ova klešta za nokte na nogama, pošto u DM-u košta skoro 9 euro, Eurosman, ja sam uzela za 2,99 euro, nadam se da je dobra. To sam uzela u isto Action. Zatim sam uzela ovaj lančić, ali samo jedan sam našla. Ima 3 priveska, još da se kao promeni, ali meni su privesci prelepi. Meni lančić uopšte ne igra ulogu, meni samo privesci trebaju, a slatki su ovako kad mogu da stavim na drugi neki lančić. Onda sam uzela ovo, ovo vam je za zube, za pobeljivanje zuba. To su vam kao neke trake, ima za gornju i za gornje zube i za donje zube. Evo slika ovde gore pokazuje kako izgledaju. Evo ovde, ima 14
14 trakica i nadam se da će mi zubi biti beli. I ovo je za 2 nedelje. Znači ovako se stavi na zubima, drži se koliko? 30 minuta se drži, posle samo skinete. Dok nešto operem sudove, držim to. Evo ima i lepljiva traka ovde. Ovde se makne ta neka folija, skine se taj papir i onda se stavi na zubima. Videla sam to na YouTube. Trebala sam još jedno pakovanje da uzmem, zato što mislim da je ovo malo za 2 nedelje. Za moj auto sam uzela ovaj jedan USB stick da stavim ovaj u auto da mogu da uključim moj telefon recimo. I za uzela sam ove seme ovo koje sam pronašla po 29 centa od neko cveće Sweet Pea Mix. Dva sam uzela pa ću videti u Srbiji. To se sadi sad, april, maj. I uzela sam ovo. California Poppy. Iskreno vam kažem, nemam pojma koje je cveće, ali piše ovde pozadi. Kad se seje, ovo brown što vidite, znači seje se od maja pa do juna, a cveta od maja pa do oktobra. Od marta se seje do juna. I ovde piše 60 cm visina, 30 cm se razmak pravi u sađenju i za 60 dana treba da proklija. Pa verujem da je ovo neko lepo cveće za baštu. Vidjet ćemo. I ovo isto. Ovo je nešto 50 cm visina. Isto piše 60 dana treba mu da nikne. Sherry Paradise sam uzela. Sve po 29 centa. Marigold, ovo cveće, sam uzela 2 kesice. Salatu, ne znam da li ću ovo saditi sad, ali ovo je za iceberg salata. Onda ovo cveće. Butterfly, ovo je za leptiriće. Cvetovi, kao poljsko cveće neko. Jedna kesica, da im kad se to sadi. Ovo se sadi od aprila, april, maj, juni, a cveta od jula pa do oktobra. I evo piše ovde leptirić. Oni vole te cvetiće. Prokelj sam kupila, brokoli. Joj, ne znam da li ću ovo saditi baš, ali sad, mislim ne sad. I uzela sam ovo. Čives, ovo je neki začin. Nemam pojma, da li je to trava ili začin, nemam pojma. Neki cvet. Evo vidim. Piše ovde. Pisluk. Šnitlauh. A, šnitlauh. Pa valjda može ovo da se jede, otko znam. Nemam pojma. Uglavnom i to sam skupila. Da vidim je li to sve. Ja mislim da je to to. Eto vidite šta sam ja za ovo sve. I one slatkiše što ste videli. Za ovo sve. I za ove slatkiše. Ja sam dala 114 euro. I to je to. I sad mogu ovo da spakujem. Jaj, treba mi još jedna kesa. I da očistimo ovaj laminat. Ali sutra je subota, pa ću sutra sve da sredim ovde. Da mogu da lepo to posle kad sad upakujem, da odnesem nešto dole, nešto ovde i tako. Eto, sad ste videli sve od mene. I nadam se da ste uživali u ovom videu. Stvarno je action jako povoljan. I ne znam šta da vam kažem. Nije mi blizu, ali kad odete, ja sam rekla, ja više neću kupovati za čišćenje. Sve što mi treba za čišćenje kupit ću tamo. Kad budem ponovo došla,
tamo na jesen, pa kad budem za kuću kupovala, da imamo ovde neke sredstva za čišćenje, ja ću sve tamo, mnogo jeftinije, i slatkiši su mnogo jeftiniji, i svašta ima, i cveća, i ukrasa, i svašta, svašta ima, i naravno da mi je tamo povoljnije, jer tamo ne bi našla možda baš sve, imaju rospanu lepe stvari, i šamponi, i maske, i to sve, ali nema sve. Pa nekad nešto novo dobiju, pa da probamo. Eto, slučajno smo ja i Dijana otišle, nije bilo planirano, ona me nazvala, hoćemo da izađemo negde ovde ili da odemo u Action. Ja sam rekla idem u Action. Moj auto je ona vozila i za 20 minuta smo bili odavde i stvarno super. Bili smo u TK Maxx, bili smo u DM, bili smo u HM, Action, i ona je kupovala još više od mene i stvarno kupila toliko lepe stvari i ukrase i za kuću, neke stolice, neke klupe za terasu, kantu za đubre. Mislim, ona je kupila stvarno pun, moj auto je bio baš, baš pun. Nisam ništa mogla da vam snimam. Eto, nadam se da mi ne zamerate. I to bi bilo to za ovaj video, gledat ćete večeras i vidimo se uskoro, nadam se da neću više ništa kupovati. Ljubim vas puno, uživajte i šaljam vam puno poljubaca, pozitivne energije, uživajte dok ja ne dođem. Ćao!